amateri vredno rade. Ok, sada je došao trenutak za ono što sam rekla na početku emisije. Dakle, puštamo ekskluzivni snimak Bekstvo iz kuće Velikog brata. Prvi put. Ja sam se popela na požarne stepenice koje su visoke 3 metra. Dobro. I shvatila sam da ako skočim s 3 metra da ću polomiti noge. Vratila sam se nazad i onda sam polomila scenografiju gde smo snimali profil, odvalila vrata, odvalila scenografiju, izlomila ključ i izašla nazad. A zašto si pobegla? Zato što si varao svoju ženu i krenula sam da joj kažem, ali sam se sažalila zato što si imao kuglu u ustima. Ljudi, došla sam da se izborim za hranu. Znaš ti da je noćas Tito pao preko mene? Koji Tito, bre? Znaš da. Vi to niste snimali, vi ste ludaci. Mogla sam i ja da uđem u halterima da što mi rekao. Što, ja sam super ribi. Ja hoću Zdravka Čolića. Nije problem. Zdravko Čolić je večeras na smeni. Dobro, slušaj, sledeću sezonom kada su nepoznati, ja vodim veru. Ali u Kenny odelu. Vidi, ja sam harambaša, došla sam da oplečkam i može. Dajte mi sve odavde. Sam bila junak, preskočila ogromno 3 metra i izborila sam se za klopu. Ajde. Bravo. Ajde. Dobro, nosite joj sve ovo, ne mora sama, ajde žensko. Idemo, drugari, ajde. Čekaj, kad izlazimo dan? Pa ovo ti je danas 6. dan, sutra 7. Ne, ja neću sediti damo 6 dana, ja ću sutra opet da dođem u posetu. Beži. Kao što sam rekla,